brate, dobrodošao u podcasting. Hvala na pozivu. Kako si, brate? Dobro, dobro. Radno, radno, pa u večernje sate malo bleja, malo odmorim i onda iz početka, u principu. Ekstra, brate. Drago mi da čujem to. Brate, za početak razgovora, reci nam nešto malo više o sebi. Pa, o sebi, ja sam Nemanja Stanić, često se krijem iza ono imena studija F41, tetoviram, sad je već ono 12. godina, zapravo 12 godina je bilo u avgustu, ono od prvog kontakta sa tetoviranjem sa mašinom i ko, to je to što znam, ono kao, sad se nekako osjećam malo onako ušuškano tu kao, kao da sam na svom terenu, ono, trebalo mi jedno deseta godina da kao tu, to je, kao to je to, to je ta priča. Bravo, brate, 12 godina nije malo. Nije. A reci mi, brate, šta te je navjelo da kreneš da se baviš tetoviranjem? E, to ne šta, nego ko. Džonka, Džoni koji tetovira, ono, čovjek koji me bukvalno naveo na tetoviranje, uveo me u celu priču, dao mi ceo posao, ono, na dlanu, bukvalno. Pošto sam išao kod njega se tetoviram i u nekoj priči sam ja tu bio sezona kao koliko košta oprema, ono, iz čiste znatiželje, gde on bio u fazonu kao treti toliko para za osnovnu opremu, ja ću te naučiti sve što znam, ako hoćeš, kao, to je to. I bukvalno iz toga, ono, dao mi ideju, trebalo mi par dana da se to samo, ono, razgori i ništa, ono. John je bio taj inicijator. Johnny je stara škola, veliko, brate. Veliko hvala Johnny, ono, Johnny je redak neponovljiv lik, ono. Jeste, brate, jeste. Imao sam prilike da radim s njim i stvarno je šmekerica, brate. Johnka je ljudina, ono, na više nivoa. Jeste, jeste. A reci mi, brate, šta ti najviše pomoglo da napreduješ u svom radu? E, pa vidi, tu, ono, iz periodu u period, šta znam, u tom prvom periodu svakako njegova pomoć, pa onda u nekom trenutku me upoznao i sa Slobom, ja Slobata tu, stara škola što se mene tiče, da, ono, OG domaćih tetoviranja. Pa, to je kao bio taj prvi deo, naravno, paralelno s tim, ljudi koji su mi dali da ih tetoviram, ono, prvi radovi, ono, da, Burazer, to ono, neki bliski drugari, što je ono, kao, bez toga ne ide nigde, razumeš? Da. I onda šta znam, onda je ono neki period navikavanja na celu priču, sledeći boost, pa rekao bi gostovanje. Znaš, kao gostovanja su baš velika prilika da se, da se radi, da se napravi, meni je bar bilo da napravim tu radnu disciplinu, da postavljanje stanice nije stavka, da znam tačno gde šta stoji, da... Da ne moram da ono, kao ja, gde mi je traka, gde mi je ovo, gde mi je ono, kao na gostovanja, mislim da istreniraju taj deo posla, da, tako je, da to ide mnogo glađe i nekako mi je tamo bilo mnogo lakše da eksperimentišem nego ovde. Znaš, kao tu u BG-u, gde kao moj studio, gde tu pokušavam da napravim neku priču, mi uvek bilo ono, sve mora da kida, sve mora da bude na 100%. Dok na gostovanjima sam imao tog lufta da je ono, kao vidiš da i klijenti nisu nešto ni preterano zahtevni, da su zadovoljni sa ovim i sa onim i onda kao mogu da dam sebi slobodu da probam i nešto novo i nešto što nisam, a da nemam opterećenje kako će to da ispadne na kraju. Jeste, jeste. Mislim da mi je Johnny baš bio pomenuo u podcastu sa njim da, da ste bili zajedno na nekom konvenciji, brate. Moja prva konvencija. Tako, to jest bili smo na više, ne znam ko je pominjao. Da, da, moja prva konvencija je bila Krakov 2000, evo ovdje imam plakat, pored 2011. I to je ono, Johnny me tamo poveo, ono, bukvalno, oni daca su spavali u jednom krevetu, ja u drugom, ono, nije mi dao ništa da plati. Znaš, ono, stvarno sam imao protekciju nikad jaču, ono. Da, da, to pomenuo mi je bio to baš. To je baš bio dobar boost i cela ta priča, celi tih prvih par godina on bio ozbiljna podrška i boost u celoj priči. Jeste, i konvencije su isto, brate, dobra stvar da, znaš, da pokupiš koji trik, vidiš neke stvari, brate. Jesu, jesu, ono, obišao sam ih par tu evropskih, ono, da kažem, ne znam, bio je Milano, bio je Cvikau, nisam radio na njima,
radio sam u Beogradu na, to je bila 2014. Mixer House kad je bio i Cvijeta koja je bila sad, koja to je 2019. bila. Da, da. A na ovim inostranim i dalje mi je mnogo interesantnije da idem da, da idem da gledam. Da se šunjim i da gledam ko šta radi, kako radi. Uvijek je dobro iskustvo. Jeste, jeste. A i što kažeš, mislim da je bolja fora da odeš kao da posjetiš, brate, nego da odeš da radiš na konvenciji, jer budeš zakovan, brate, za štand i ne vidiš da, ništa. Da, da. Ne, mislim, nema ništa kako. Pa ako radiš, tu si na svom štandu, vidiš dva pored, dva vamo i da. Manje to je to, ono, nema, nemaš nikom da se naklatiš na štand, da kao baciš da, da baciš pola sata špijunku i da, yes. da kao skontaš tako radi. Jeste, jeste, brate. A reci mi, brate, koji je tvoj omiljeni stil? Omiljeni stil? Pa najviše volim da vidim, ovaj neotradišnjal. On mi onako, po meni je on nekako najtrajnija varijanta. E sad, ja nisam neki crtač, ilustrator da kažem. Sve ja to sklopim, napravim, ali mi treba da iskoristim i nešto odavde i nešto odande, pa uklopim, pa napravim. A za neotrad mislim da je ono, kao dobar neotrad majstor, to uglavnom rade onako iz da onako nekih minimalnih referenci i dosta svoga ulažu da. U to, a ja nikad u tom crtačkom smislu nisam bio razrađen i onda ga ja lično ne radim toliko. Taj tradicionalni, mislim tradicionalni, taj kao zapravo neotradicional. I onda sve ovo što radim i što mi je omiljeno, ti kolori, kartuniš, jaka kontura, jaki gradijenti, boje, da, da, da. To je moja neka, moj neki način da priđem tome sa time što ja zapravo baratam ono, tehnički da izvedem. Da, da. I to mi je negde omiljeno, to mi je negde kao, vidim, kao nešto što u čemu mi prođe najviše vremena dok radim, a da ne provalim. To mi je neko merilo koliko mi je nešto zabavno ili nezabavno za rad. Tako je. A reci mi, koje bi možda motive voleo da te to viraš više? E, pa sad sam u fazonu da bi volao neke, da kažem, velike formate da radim. Počeo sam ih pre par godina, nije nisam završio do kraja, ima tu ono par koji su pri kraju, koji će se završiti, par koji se očigledno neće nikad završiti, ali veliki projekti su mi izazov da si igra malo sa figurom tela, više nego sa zasebnim pisevima, nego da to bude ono, transformacija bukvalno tela, ono. Da. To rade ljudi sad sa black workovima, sa ovim dot workovima velikim, sa tim nekim, ono, ne znam i kako da nazovem, ali te mandale neke koje idu oversize-ovane. To mi je u zadnje vreme onako najinteresantnije. To je. A reci mi, šta ne voliš da te to vriš? Ne volim da te tojeram stvari koje te tojeram često. Da god postane često, ono, naravno, Vukovi lavovi su ono na tapetu da. Već duže vremena za sve, da ne ponavljamo istu priču, ono, da. Uvek se zakače, uvek dođu na tapet. Volim i njih da radim, ako u nekom drugom stilu, tipa realizam mi je tu najmanje zabavan. Radim ga, legne mi lepo, ali kad zaređam, recimo, ono, tri dana za redom da radim realizam, mnogo mi je napornije nego tri dana za redom da radim linijske mandale, ne znam, ovolike, ili da radim neke kolore. Da kažem, realizam je najviše umara kad zaređe. Jeste, jeste. Mislim da je Milan baš pričao, brate, u podcastu upravo o tome. Znaš, kad radiš nešto često, onda smo se uhvatili, naravno, lavovi i te fore, ali kaže, brate, jedno vreme su bile popularne one Chicano, znaš, Chicano ribe. I onda kaže, zaređaš Chicano, vrati, i onda ti se smuči, kažeš, lavovi, vratite se, znaš. Bukvalno, znaš, kao sve što postane monotonija, ono da se dešava iznova, to mi je prosto, ne radi me da sedim satima i satima da ga radim. Ono, imam neki limit koliko mogu da sedim i da radim bilo šta, znaš, kao tehnički imam da ga izvedem, i onda ću da sednem i da radim, ta 3-4 sata ću da ispeglam manje više šta god. Ali onaj bonus da uđem u peti, šesti, da me zavoza, da jedva čekam da ga završim, to su ono neki ono
radovi koje ne radim baš često. Yes, slažem se s tom. A recimo, vrate, koja je najčudnija tetovaža koju si uradio? E, vidi, danas sam je radio na ono, kolegi mom saborcu tu studija Ćofiju. Radio sam u X-eve na desnima iznad trojki. Bravo. Yeah. Tako da, ono, bukvalno danas sam ono, definitivno najčudnija varijanta. Ono. Jeste, vrate. Niđe veze, ali kao zabavno iskustvo svakako. Ono, volim se, ono, volim da radim, ne znam, volim ono, i laktove i vratove, to mi uvijek bilo zanimljivo. Glava mi uvijek, ono, čudno mesto nekako. Jeste, da. Drugačija atmosfera u studiju kad se radi glava. Da. A reci mi, brate, šta po tvom mišljenju jednog tatu artista čini kompletnim? Kompletnim? Pa, nemam pojma. Možda deo de kad neko postane dovoljno svestan šta može, šta ne može, koji su mu limiti, koji su mu kapaciteti i kad svesno ulazi da, znaš kao, kad neko hoće nešto novo, da prosto zna gde je limit i šta je novo u celoj priči, da prosto kao ljudi, kad se oformi ta svest koliko neko zapravo može, ume, šta mu leži, šta mu ne leži i prosto i da još jedan bitan deo šta zarasta, šta ne zarasta kako treba. Da, tačno, brate. Znaš, sad opet ono, do ukusa je ono, znaš, koji ima i tih, ne znam, trash stilova i ovih stilova i onih stilova, svaku u svom stilu, mislim da može bude kompletan kad dođe do tog dela da zapravo zna šta radi. I kako će to da stari, i kako će to da izgleda i koji su limiti njegovi i prosto kože i vremena i svega. Tačno, slažem se sa tom. Treba voditi račune, znaš. Dosta ljudi sam primetio da rade, brate, samo da to bude lepo na Instagramu, znaš. Ali, brate, treba voditi račune i razmišljati o tome kako će to izgledati kroz godinu, dve, pet, znaš. Pa to, ja... Meni to negde bitnija stavka jer tetovaže. Da. Znaš kao, tetovaže, nadživeće nas. Znaš kao... Da. Koliko toliko nadživeće nas. Da. Znaš, ko, potreće duže od mene. Ono, tako da, naravno, ništa neće bude večno, ništa neće bude savršeno zauvek, sve će to da se menja, sve će to jednog dana, zapravo ne znam kako će to da izgleda za 30 godina, jer ovaj, tehnike koje trenutno koristimo i kojima radimo su mnogo drugačije od onih koji su se koristili pre 30 godina. Da. I kao te tetovaže od pre 30 godina kako izgledaju danas, ne mora da znači da će ove tako izgledati, a opet nije isključeno da hoće. Da, brate, sad menjaju i boje, znaš, i sve to. Ali opet, ja sam mišljenja, brate, da kao što si rekao, neotraditional će preče opstati, brate, nego realizam. To. Da. Znaš, tvrda kontura, brate, senka. Znaš, boja. Opet i u realizmu, znaš, rešavaju ljudi stvari to jako dobro, da to, opet, neotradično će potre malo duže, ali opet da. I u realizmu ima ono što će da traje dve godine, ono što će traje, ne znam, mnogo duže od toga, da sad ne pričam godine, jer kao ne znam koliko će šta zapravo da traje. Da. Zavisi opet i od kože, i od ovoga, i od onoga, i to treba prepoznati. Da. Ko ima kakvu kožu, na kome može da se radi ovako, na kome onako. A šta znam, ono, neotradicional je onako, dovoljno mi je modern, da mi je vizualno lep, a drži se tih traditional tehničkih stvari koje će da potrebi. Jeste, brate. A pazi, tehnika je isto bitna u neotradicional. Znaš, ljudi kontaju kao realizam, kao to je zahtevno, znaš, ovo, ono. Međutim, i neotradicional nije naivan uopšte, brate. Jeste da su to linije, znaš, kao kontaju kao, ma to su linije. Da, brate, ali ti treba da znaš da, brate, uradiš dobru liniju, znaš. Da lepo upakuješ boju, brate, znaš. Ima filozofija cela, ono, ja se baš potom malo sa celom tom pričom i malo ušao u dubiozu na koji način ja prilazim liniji, kako biram, šta imam, šta ovo, šta ono, i onda ima masa tu stvari. Da. Plus što kažeš ti, brate, treba budeš kreativan, ja bih ga, znaš, jer većinom crtaju te stvari, znaš. Za realizam opet uzmeš neku sliku, pa sklopiš jedna, druga, znaš, i imaš dizajn, brate, a već za neotraditional nije već tako lako, brate. Tu mi je neotraditional, ono, najveći respekt je za taj deo. Jeste, da ljudi, brate.
kaže, e, treba mi to, to i to. I on sedne i napravi to, to i to. Da. Znaš, a liči na sve ove prethodne radove, njegove prethodne u stilu, u ovome, u onome. Tu mi je najveći respekt za Neotrad. Jeste, slažem se, slažem se. A reci mi, brate, posle toliko godina tetoviranja, da li ti nešto predstavlja izazov? Misliš u radu, u tetoviranju ili ovako? Uopšte da, generalno u tetoviranju, brate, u poslu. Pa umeju ljudi nekada budu izazovani. Ja nešto nisam preterano, mislim, kao ja sam komunikativan, sa svima ja to ispeglam, ali ne prijeju mi uvijek. Mislim da kao generalno tato majstor ima većini kao taj svakodnevni kontakt, nov čovek, znaš, pa s kim ćeš, kako, treba svakom da nađeš i žicu i pristup. Točno. I da dođeš i do svega. To često, ne baš često, ali ume da mi pojede energije dosta, da onda kao yes. mi zafali malo na terminu kasnije, jer je otišlo na... Ali sad opet što više vremena prolazi i ekipa se nekako isfiltrirala i tu su neki ljudi koji dolaze i već na preporuku, uglavnom na preporuku i radim i tako se ono, da kažem, reklamiram i kao širi cela priča. I onda ljudi znaju šta da očekuju i mislim da što više vreme prolazi sve lakše, definitivno. Jeste, brate. To je do jaja, brate, i onda imaš našu čistiju klijentelu i samim tim je lakše, brate. Da, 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 znaš, kao u startu oni znaju šta da očekuju, jer ovaj koji mi je preporučio i mi je rekao, e, znaš, s njim možeš ovako, možeš onako, bit će ovo, znaš, reći će ti ovo, putit će te na ovo. Tako i onda samim tim ljudi dolaze već sa nekim, da kažem, predznanjem, nekim očekivanjem da ne moram baš sve da objašnjavam i kao mogu da radim na način na koji radim, a da ljudima to bude, da im ne bude čudno, da im ne bude kao nešto. Jeste. Reci mi, kad pričamo već o klijentima, šta misliš, da li klijenti umeju da prepoznaju, brate, dobru tetovažu, kvalitetan rad? Ima i jednih i drugih. ima ljudi koji znaju da prepoznaju, definitivno. I mislim, sad ne znam, kao, što se tiče gostovanja, Nemačku sam radio par godina, ono, tamo nazad, klasična gostovanja. Mislim da... sad u Beogradu, pošto u Beogradu radim, tu mi je studio, mislim da u Beogradu više ljudi ima tu svest o dobrim radovima nego recimo preko, bar u tim studijima gde sam ja radio. Pa da, to je, brate, da, mislim, slažem se sa tim, brate, da. A ovde, brate, daju, nekako imam osjećaj, daju veću slobodu majstora, ali ne obraćaju toliko pažnju na kvalitet, brate. Da, da, to je opet taj bonus gde kao i da imam slobodu tamo da radim manje više šta god, jer znam da će sve da prođu, jer je usko vezano s tim da ne znaju da prepoznaju kvalitet. Većina, opet naravno, svuda ima zaljubljenika, svuda ima ljudi da. Koji znaju šta rade, šta traže, opet taki ljudi znaju kod koga idu i koga traže, i oni unapred znaju gde će da se šaraju. Da. A šta misliš, koje su, brate, greške klijenata pre tetoviranja? Kad već pričamo o tim stvarima, pred znanje i to. Pa pred znanje nekad ume da bude taj deo gde se ljudi preinformišu. Tipa vezano za održavanje. Gde, znaš kao, za mali rad stavit ću second skin, drži 5 dana, skini, maži 3 dana, sve ok. Mala količina kože oštećena, regenerisat će se telo jako brzo, nema potrebe za, ne znam, održavanjem kao da je full color preko, ne znam, butine. Znaš, opet, i onda ljudi se informišu, nekad se preinformišu za takve stvari, onda dođu sa nekim prevelikim očekivanjima, nekad vezano i za rad, nekad često vezano za održavanje. To najčešće srećem, da ljudi očekuju sad, ne znam, da moraju da menjaju foliju, da nose foliju 3 dana, da se ne mažu 5 dana. Sad kao ništa toga nije pogrešno što se mene tiče, ja sam ono baš otvoren za ta održavanja, svako ima svoju neku tehniku i svaka radi. Ono, ima tu neki kao ključni par stvari koje treba izbjegavati i kao praktikovati, a oko toga može baš
da se radi svašta. Bar ono iz iskustva i ljudi koji sam gledao, ono i pored sebe i oko sebe šta rade i način koji sam ja i ranije i sad praktikovao da održavam i svoje radove i da savjetujem ljude, sve to zarasta dok se tih par nekih stvari ispoštuje, manje više otvorena je priča. Tako da to vezano za klijente, mislim da ta kao greška da se preinformišu na internetu, a onda negde meni treba više vremena da im promeni mišljenje, da ih okrenem, ne znam, sad u zadnje vreme ono ultra tanke tetovaže koje ja da, brate. Ne volim, ne vidim ih kao nešto trajno, opet ne bi da tvrdim ništa jer sam vidio svake neke stvari koje sam ranije pričao, to ne može, pa je na kraju ispalo da može, znaš, kao ne može žuta da se napakuje, može i tekako, znaš. Ali pun internet tih nekih presetnih stvari za koje zapravo mislim da ne mogu da funkcionišu i ne mogu da budu trajne, a punih interneta i onda ljudi dođu kao, ali vidi ovde može. E onda tu ide taj deo gde kao objasni, pokaži, daj primer, daj ovo, daj ono. Jeste, ja sam malo isto sumnjičao, brate, po pitanju tog mikrorealizma, znaš. Imao sam kolegu tu u studiju, nisam video zarasto rad i ne mogu da tvrdim, ali isto mislim da to, brate, nije trajno. Mislim, trojka linea, brate, na 0.25. Jebam li ga, znaš. Ne znam, to je ono... To mi je ravno da, ne znam, da crtam rapidografom na fasadnom zidu, znaš, kao da zapravo... Da. Znaš, kao, ok, ali negde vidim da koža ima svoje ograničenja i u teksturi i u količini tih čestice koje može da zadrži i sve to da taj neki deo treba se ispuštuje. A šta znam, bar su male, pa mogu da se prikrivi, mogu se pokrivi kasnije. Da, bravo, bravo. Znaš, kao da je zabluda za velike radove bio bi problem, pa ako za male, sve se tu ispegla nekog dana. Tako je, tako je. A reci mi šta lično ti ne voliš, brate, da klijenti rade u tvom studiju? Da ne rade u studiju, znaš šta mi smeta? Smetio mi ono upaljeni tonovi, Instagram i poruke, telefonski pozivi preterani, znaš kao nije nikad problem, znaš kao zvoni telefon, javi se razgovor, ono, ali tu kao kad malo to uđe, ono, poslovne sastanke preko telefona i to je ono neka stvar koju kao naglasim u nekom trenutku, je kao, znaš kao napravimo pauzu ili da radimo, jer kao u svaku priču ide neka mimika. U svaku mimiku ja jurim klijenta po stolici. Ono. Tako je, brate. To sam primetio i ja, da kad pričaju telefonom, toliko se unesu, brate, u razgovor da on gubi pojam da ga u stvari ti tetoviraš. I onda kreće tu, objašnjavanje i rukama, znaš. Znači, katastrofa, brate. To je neka ono, da kažem stvar koja mi smeta da se dešava s vremena na vreme. Sad opet ni ljudi ne znaju, nemaju naš ni svest, ni pojam, onda... Ranije mi je bilo glupo da ih opominjem, znaš, kao ja, znaš, kao sad tu, ja kao nekom da kenjam, znaš, da, znaš, već našao sam načina da kao, znaš, kao malo samo budiš miran, možeš pričaš, samo nemoj se mrdaš, kao ono, onda ljudi skontaju i onda ispegla si to. Jeste, jeste. A reci mi, brate, šta misliš, da li tetovaže trebaju da imaju značenje? Ne, apsolutno ne moraju. Ja volim na sebi, uglavnom sve ima neko značenje, sam istetovirao da nema, pa sam unašao kasnije, ali mislim da je to kao moj lični trip, da kao svojim crtežima nešto dajem, ali jako poštujem ljude koji se šaraju zato što je lepo i hoće da bude lepo. Tako je. Znaš, ko biraju rad isto ko što biraju duks, ono, da im lepo stoji i da bude lepo, ono, tako je. Ne, to skroz okej. Okay. Jer na kraju dana opet vizualno. Jeste, brate, da. Skroz treba da bude vizualno dobro i meni odgovara da imam veću slobodu da se ja vizualno razmašem i da biram boje po svom i da ne bude ovaj oblik nego onaj oblik, jer njima ne znači ništa, bitno im je da je lepo i onda kao to. Slažem se u potpunosti sa tom, bret. To meni je oslobađajući. Pa jeste, bret. A reci mi, koje bi savete dao budućim klijentima? Savete? Nemojte da tražite značenje za tetovaže.
ako ne mora. Jer se to često dešava, znaš, e sad ovaj rad, ali ovo mi znači ovo, ovo mi znači ono, i nekako čim se nešto ponavlja iznova, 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 ja imam utisak da su to izmišljeni razlozi. Jeste. Znaš, jedan momak je jednom prilikom tražio da mu istetoviram, da mu napravim skicu za nešto, za unutrašnji biceps, da piše nešto na italijanskom, da bude gotivno i da se ribe pale. Ujeva. A vidi, on je najiskreniji lik u celoj priči, jer kao toliko ljudi zapravo iz tih razloga se tetovira. Pa da. Ali će da izmisli da to znači da je vezano za ovo, za ono, za onoga, za ovoga. I onda mene ograniči da, znaš, ko ja tu onda nemam slobodu, onda neće bude baš toliko gotivno. Znaš, možda ni ribe neće toliko da se pale, znaš, jer kao je se vezalo za nešto, ne znam ja šta. Tako da ono, kao možda ljudi budu malo iskreniji prema sebi i zašto se tetoviraju i šta stavljaju na sebe. Skroz u redu, da nema značenja, treba samo bude gotiv. Tako. E, uvek se setim Duleta, što kaže Dule, vrat, u podcastu što je pričao, kaže, idu je prvo krsna slava, pa idu opština gde su se venčali ćale i keva, brate, pa idu rimski datumi, znaš. To. Ali u jednom trenutku, znaš, kad se zaleti, taki ljudi u jednom trenutku nema, mislim, kao dokle, znaš, u jednom trenutku da, i oni ostanu bez ideja i ono, onda krenu sulu da neka povezivanja, izmišljanja motiva, ono, daj čoveče koji će se šara i se skroz sve u redu. Ono. I znaš, onda se nalože, brate, pa 50 elementa hoće na jedan deo tela, znaš, da se sve to sklopi, brate. Da ima značenje ovo, ono, ludnica. To je isto jedno od ono velikih ograničavajućih stavki, kad ljudi kao, e, hoću, ali i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i onda kao deda spako. A ja sam ona, posebno u posljednje vreme, ako mogu jedan motiv da razvučem na celu ruku, to mi je najbolje. Znaš, da ga vidiš iz aviona šta je. Tako je. I mnogo bolji efekt ima, brate, kad vidiš nego kad imaš, što kažem, 50 elementa, brate, na mali deo, znaš. Na, posebno kad je realizam, ono, ja to kao, meni je to kao da je neko izvuko ruku iz odžaka, znaš, ono, kako pogledaš sa malo veće daljine, kao da je čađavo, znaš, ono, mora da priđeš pa se onda krenu da se izdvajaju motivi. Jest. Evo, brate, pominjali smo malo pre linije, ti si takođe organizovao seminar, mislim, na temu linije, ako se ne varam. Da. Reci mi, kako si došao na tu ideju, brate? Pa, to mi je onako, bio mi izazov, onako lični izazov da napravim nešto tog tipa, malo meni u mojej glavi, u mom univerzumu mi je to bilo kao neka, da kažem, potvrda mog rada i nečega da ja tu radim dobro i ne znam, malo onako egoistični možda malo trip, ali mi je bila želja da nešto napravim tako, ono, i zanimljivo mi je bilo jer niko ne obrađuje linije na taj način. Tako što to mi je bilo interesantno, baš da si izabrao, brate, seminar na temu linija, znaš. Pa negde vidim sebe u tom delu da imam prostora da kažem možda nešto više od da kažem, ajde da kažem, većine ljudi, znaš, ne bi da zvučim prepotentno, ali kao na to sam dobio najviše pohvala od kolega, da. To je nešto što me ljudi izdvajaju iz mojih radova i onoga što radim, upiru prstom u te linije. I onda mi je bilo kao što ne bi preneo, što ne bi napravio da se na tu temu nešto desi. To je odlična stvar, brate, svaka čast, bravo. Tu mi je taj kao neki ono back to basic moment, znaš, kao linija, tu je negde zaboravljena, isključena, a za dosta stilova je jako bitna. Tako je. I onda, pored tog tehničkog dela, kako je ja zapravo ubadam u kožu, pored toga, dosta je usmeren ceo taj seminar na kako pripremiti rad za dobru liniju. Znaš, kako ogoliti rad da ima dovoljno linija, da ih ima dovoljno, a da ne pojedu jedna drugu, da dinamična linija, deblja, tanja, da ima smisla. Opet, sve to držim i baziram se na tome šta i kako ja radim. Što je olakšavajuća stvar vezano za same seminare. Jer kao seminar se drži toga da ja ispričam kako i šta ja radim.
pa ako to nekome ono kao znači pomogne, ono, naravno, naravno. Kao, to je cilj zapravo, ali se držim toga nečega kako ja radim, siguran sam i znam ljude koji to rade na mnogo drugačiji način i podjednako je dobro, možda čak i bolje, tako da nemam pojma, bilo mi interesantno, ponovit ću ga u nekom trenutku. To sam upravo htio da te pitam, kakve su bile reakcije ljudi i koji su ti planovi, da li planiraš da organizuješ opet? Reakcije, bar ono što su sa mnom iskomunicirali, kao pozitivne su reakcije. Bilo je naravno ono kod dečjih bolesti, kao prvi seminar, se ono zakucao sam na prvoj rečenici, kao e, čao, ja sam, i kao šta sad, kao da pričam pred, ne znam, 40 ljudi, ono. A i to sam namjerno ostavio da se dešava u studiju, prosto da ljudi dobiju utisak i prostora u kom radim i način na koji mi su mi raspoređene i stvari, gde stoji igle, gde stoji šta. Ja volim da mi je sve na ruku, znaš, volim da mi je sve tu, ono, da ne trošim mnogo energije na ono, gde su mi makaze, gde sam ostavio traku i tako te stvari. I onda, kao kroz celu tu priču sam teo i to da se provuče, da ljudi prosto dožive kako to izgleda u samom studiju. I onda i broj ljudi samim tim ograničen, ono, na, šta znam, u studiju, koliko bilo je, 8 ljudi je učestvovalo, učesnika plus ja, plus Fića, koji mi je bio model, i onda, znaš, kao, tu kao 10 ljudi, tu većinu već i znam, i kao već su došli, već smo kao seli tu, i kao ajde da krenemo, i kao buko se zakuca, znaš, kao prvi put na celu tu priču, ono, mislim da će drugi već biti, ono, malo razrađeni, verovatno što ga podelim na dva dana, jer je ovaj trajao predugo za jedan dan. Jer opet sam bio sezona kao linije, šta imam, kao imam ja da ispričam, šta imam da ispričam, šta sam smislio, kao koliko to može da traje. Da, da, da. Znači, ko je stigo popije kafu svaka čast, ono, posle 6-7 sata smo bili to najmu u kafanu da jedemo, ono, nešto, i da kao ne ide. Nic sam završio rad koji sam počeo, ali znaš, kao, obradio sam sve što sam hteo. Samo mislim da će ono kao sledeća varijanta biti u dva dana, pa po 3-4 sata, 2-3 sata, pa pauza, ovo ono, da prosto bude i lagodnije na tu temu. Pa da, brat. Mislim, znaš, sad ti sad već imaš iskustvo i onda ti je lakše da, i znaš kako da organizuješ, brat. To. Ali bravo, kažem još jednom svaka čast, brate, za to. Sviđa Hvala, mi, ono, baš mi znači podrška. Sviđa mi se što se te stvari dešavaju, brate. Krenulo je, sad je ono, krenulo i drago mi je da je krenulo, ono, da se dešava sad, kao svako da. Ima neku svoju publiku, dok bilo ko ima svoju publiku treba to da radi, jer je to prilika da, za tog nekog ko hoće da dođe da čuje, razumeš, tako da meni je to ono baš dobra priča, bude pretvori se dobro druženje, upoznaju se ljudi, nekako je ono, zdrava priča, šta znam. Jeste, slažem se. A reci mi, brate, koje bi savete dao ljudima koji žele tek da krenu da se bave tetoviranjem? Da je dug proces. I da budu spremni na dug proces. Nema prečica. Nema prečica. A zapravo mislim da nema prečica. Ne u smislu da bi kao nekoga da plašim ili da odvraćam. Ko hoće proba, treba svako proba, ono, probaj na sebi, probaj na nekom, ispoštuj higijenu, ono, bar kao YouTube-a, svega ima, te stvari mogu da se saznaju da. I ovako i onako, ispoštuj higijenu, probaj nešto, a za neki ozbiljni rad stvarno mislim da je potrebno ono, vreme, i meni lično bilo frustrirajuće, ono, vremenom. Znaš, ono, svaki dan je izazov, prvih par godina svaki rad je izazov, svaki rad je dali, znaš, svaki rad je da li ću peticu ili ću sedmicu da uzmem liner, znaš, da li mi ovo tanko ili mi je predebelo, da li mi mašina radi ili ja ne umem da radim u kožu. Dobre, te, da. Pa, svaki put kažeš, je, da. Znaš, to je ono što sam rekao s početka, ono, tek ko se sad zadnjih par godina se osjećam konforno i, znaš, kao mogu da skontam do kože, do ovoga, do onoga, sad ne kažem da će, da nekome neće biti dovoljno par godina, ne, ono, posebno sad kako sve funkcioniše i koliko je sve i dostupnije sa seminarima i sa dešavanjima i konvencijama i sve čim se dešava, ne treba 10 godina, ono, posebno ne svakome, ali onako, strpljenje i vremena.
Jeste. Što kažeš ti ranije, brate, pa i coil mašine, pa šteluju mašine, pa da li je do mašine, brate. Znaš, svaki dan druga koža, drugačija. Da li je donji, da li je gornji, a da me neko pita šta radi donji, šta radi gornji, nemam pojma. Da, brate. Znam šta su mi rekli, ali nemam pojma šta to zapravo radi. Jeste. A najinteresantnija priča za te koile je upravo od Johnny-a, brate, ne znam da li si slušao podcast kad kaže, kad je naručio, brate, iz inostranstva, kad su mu stigle prave, znači original coil mašine, kaže, brate, stigle su mi dve. I ja kontam u jebote kao jedna rezervna, znaš. A ono u stvari jebote liner, znaš. Liner i shader. Shader, znaš. Kao u jebote jedna rezervna, znaš. Ludilo. Jebote. Ludilo. Ne znam, kime radiš? Ja, brate, trenutno imam Cobra Ink Machines. Aha, kako si zadovoljan za Cobra? Brate, odlična je mašina. Pre toga sam imao Scorpion, on mi je okej, samo mi je smetala baterija. Udarala mi u ruci i onda sam zbog toga, to je jedini razlog koji sam promenio, ali Cobra mi je top jer ima promenu, znaš, može bude 3,5, 4 mm i 3, ja mislim. Plus ima da, give, da, da. I sve te stvari. Baterija, znaš, wireless, oko 10 sata drži. Malo je teža, ali ima dobar balans. Plomim se već neko vreme, sve sam uzeo bi je, pa je ne bi uzeo, pa ovako, onako, za nju se baš lomim već neko vreme. Brate, ja sam imao Flux isto, vidim da svi sad nešto loži se na Flux i bila mi je previše tvrda mašina, brate. Čak sam obarao maksimalnu voltažu i dalje nisam mogao da steknem taj osjećaj u ruci, brate, da mogu da je kontrolišem. Ne znam, nisam je probao, ja sam uzao sam Injectu pre sad već ima. To mi je rezervna mašina, brate. 4-5 godine, šta god sam uzeo sa strane, potera to, jao, super, wow, vidi, napegla ovo, ono, ali prođe 2 nedelje, 3 nedelje, mes dana, uzmem injektu i ono ide ko peške ponovno. Tako je, isti osjećaj imam i ja. Mislim da sam Milano baš pričao, brate. Ja mislim da nikad posle injekte ništa nisam trebao da kupim, brate. Pa ja si dalje držim injekta, kao, naš, sad bi kao da kupim, naš, kao da... Mislim da kupim, kao da uzmem novu mašinu, da se ponovim, da kao, naš, kao nešto tu napreduje. A kao šta god da sam uzao, sam probao, injekta mi je opet na kraju. Da. Do duše, počeo sam linije i dotove da radim sa Vlad Vladom. To je odlična mašina. Sa Vektorom dvojkom. Dobio sam je baš od Milana. E, da, on mi je pričao, tako je, bravo, bravo. Vidim. Znači, ja nemam reči. Znači, kako ono nakucava liniju, koje sisteme gura, na kojim voltažama, stvarno pričao sam ono... Sa Bogdanom sam pričao pre možda nekih mesec dana, smo se vidjeli u Novom Sadu, on isto koristi trenutno. Jeste, da, i Bogdan je turist. Da, kaže da je mašina, brate, nenadjebiva. Ludilo. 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 Trenutno mi je na servisu, pošto ima neke, ono, počelo je da se čuje, da bruji, u principu, kao radila je, kao i prvog dana sam je počela bruji. Sad, da li je neki lag, jer da li je motor izašao van nekog balansa, u svakom slučaju poslao sam je na servis, neko baš mi nedostaje u ovom periodu. Ono. Mada injekta radi posao i za litiju, i za punjenje, i za senku. Nemam na šta se požalim. Ma jeste, i sad je to otišlo toliko daleko, brate, toliko često izbacujem nove mašine da, brate, više mislim da, znaš, sve u suštini isto, a opet, brate, 300 nekih novih kuraca, razumiješ, display, strow, give, digitalni, ovo ono, baterije, brate, ludnice. Na Cobra mi je najzanimljivije što je na bateriju, a radi na papučicu. Da, može. Zato što sam se naviko sam se na papučicu i često gasi mašinu. I kad god stavim bateriju, kad nakačim ono kao bateriju na mašinu, to mi je uvek neka gimnastika, raskači, upali, ugasi, zakači, kreni, vamo, tamo. I onda mi je ovo, kao kad se pojavilo i kao može da sinhronizuje papučica za bezičnu mašinu, kao pff, ludilo. Da, ludnica, ludnica. Tako da to mi je jedina kao stvar kao koja mi je sad kao van svega što izlazilo do sada. Mislim ako se ne varam da je negovan tattoo Extreme Kruševac, on je bio uzeo, zajedno smo bili uzeli Škorpiona dvojku i mislim da je on uzeo isto bateriju, brati, i papučicu isto može da se konektuje. Mislim da može i Škorpion može isto. Ne znam, to ću da se poigram, to bi volao nekako, da bi mogu injektu nekako da naprijem da bude bežična, da radi na papučicu. Ja je, brate, ja je koristim na one critical baterije, znaš,
I onda nekako da, dođe da, u istoj liniji i onda mi ne vuče toliko ruku. Jeste bude malo duže, ali mi opet ne vuče ruku. Ne menja balans. Ne menja balans, da. To. Inače, kabal ne mogu, brate, odvikao sam se skroz. Ja još nisam, još mi ono, ne smetam, valjda sam se navikao ono, godinama, pa sve, ali verujem da bi imao veću slobodu da ga nema. A kobra je tako dobra fora što ona ima, brate, kad skineš bateriju, onda imaš nastavak za RCA. I može kabel. I može kabel, još bude kraće, brate, bude manje. Tu je, ono, mota mi se po glavi, verovatno će se desiti u nekom trenutku, samo da... Svakako, dobra mašina, mislim, ali moj ti je savjet da prvo probaš ako imaš prilike. Mislim da neko prodaje tu u Beogradu, Kovač ili neko prodaje tu u Beogradu trenutno. Možda je i prodao već. Možda je bolje da probaš, brate, pa tek da odlučiš onda. Pa daj, to što kažeš, vidjet ću, iskopaću, ima neko, ima sigurno, ima tu ljudi masa. Da. Brate, za kraj razgovora, reci mi šta za tebe predstavlja uspeh u ovom poslu? Uspeh u poslu? Prepoznatljivost radova. Dobro stvar. Znači, kad vidim rad i znam koga je radio, nekako mi je to ono, to mi je nekako ono stavka da pa šta god bilo, znaš, opet neću da ulazim ono u stilove i u, da. Znaš, da li bio trash, da li bio traditional, neotraditional, realizam, znaš, kad u realizmu prepoznam, znaš, tipa ili vrtim Instagram, vrtim i onda kao vidim sliku, ni ne vidim ko je okačio, znam čiji je rad, to mi je ono, i to je nešto čemu ja ono kao negde težim i volio bi da to bude neka stavka po kojoj sam ja ono specifičan i kao prepoznatljive radove. Slažem se, ali da je vrlo teško, brate. To mi je ono. Vrlo. Nema dalje od toga. Da, brate. Brate, hvala ti još jednom što si se odazvao pozivu. Izuzetno mi je drago što si bio gost i uživao sam u razgovoru, brate. Takođe, hvala puno na pozivu, pa ono, bit će prilike da sednemo i uživo. Ja se nadam, brate. Pa da se podružimo. Pozdravljam te, brate, pa se vidimo i čujemo. Ajde, uzdravlji. Ćao. Pozdrav, brate.